Koja je plavuša najlukavija? Ona koja pojede najviše luka. Šta radi plavuša na testu za vozačku dozvolu? Popuši. Koja plavuša je najpametnija? Zlatni retriver. Zašto plavuša vozi sa nogama u vis? Zato što tako i vozački položila. Ide plavuša ulicom i jedan momak zviždi za njom i kaže: kuda su krenule te lepe noge? A ona će njemu: krenule su kući, jedino ako nešto ne uđe između. Peca plavuša ribu već pola sata, a riba ni da zagrize. Kad eto nalazi ribočuvar i kaže plavuši: izvinite gospođice, ali ovde možete da pecate samo dozvolom. Na to će plavuša: joj, što sam glupa, a ja svo vreme pokušavam sa glistama. Pita plavuša drugu plavušu: jesi li bila na IQ testu? Druga joj odgovara: jao, jesam i hvala Bogu, negativan je. Pričaju dve plavuše i prva će: nova godina se pada u petak. Druga odgovara: jao, samo da nije petak 13. Spavaju dve plavuše u krevetu, ali pošto je krevet mali, jedna plavuša ispadne, a druga će: ej, hajde dođi sad u krevet, ima mesta. Kada plavuša dobije 3 kila? Kada se našminka.